Pa on ide, on gleda oko. Pa dobro, neće. Pa nije dobro. Ajde. Ne vidi se rezultat. Ne. Koliko je 2-0 za protivnika, zar? Da. Ja da je Ja mislim da treba drugi markeri. Ne, to je to, sam reći. Bravo, Juži. Kaže Parić. Da, nemoj. Koliko je? Ne znam, ne vidi se da ovdje ništa. Ovo je neka mlada ekipica, ovo su neki juniori, tako da. Nije su baš, ali nisu pravi seniori. Ono. Dobro se pomladali od onda kad smo mi zadnji put bili. Gdje ona ekipa? Letenje, jel oni igraju još? Moru igraju u Mađarskom. Ova dvojka je prigrala, 17-ka, 20-30, nije tije trojke se sjećam. Ajde, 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 ajde,
Pa vidi guzac. Vidi guzac. Da je. Sve su prosili radnici spa. Kakav re, kakav što čovjek ima drug čudo. A baš onaj ulic krila, znaš ima na što uđe. Isključenje! Pa došao ja mislim za jedno sat, sat, so negdje 9 ja mislim došao. Da, da. Može, može, ajde doći ja, može. Ja ću ono, doći ako na neko da ja ću uzeti da ti ište, sada, no, vi ćete biti par kolega ako kažete. Da, jer ja ću doći, malo se smrde, nešto mogu. I dalje, a to se tu, nikada sam ne igra pa da je. Ušte, došli. Ne. A ti je na kraju.
Pa jedalo ovo, moraš se. Ufi! Alta! Kako? Džabla rez! Igra se zlatni gol. Drugi set, Kemal Profil i Fireball. Marker, Marko zabio za dva. Kojeg, Daniela ili Ivana? Da, Sir je tamo. Gdje je Dinar? Zagreba. Bravo Ivane! Ajde, prezi!
Ima cool Vukovara, ono, voda Turanjane. Ali on nema mjesto čim da piše Hrvatske. Kakav tip šut ima, to je čudo. Ovo je baš pravi šuter s 9 metara, znaš, to vam je nešto vlastno. On više sa 15 godina na poziv na gostova. Bravo! A ti stvori moderac, ono YouTube. Oh,
Evo dvije minute od kraja, dva razlike za njih, odbrana! Dobro, to je. Osam kivoma! Bravo, Požek! Bravo, Požek! Ti pima šuterski trening, da je. Ne znam zašto na njega izlazili, nek puštaju drugu. Ovo se puca gore i ja, naravno Jugi na gol ništa ne može napraviti. Ali, ali, nije, pa nije. Ile, dobro. Izgubljen set, izgubljen utakmica 2:0.